realizacije su se poboljšale. Prošle utakmice smo eto, mogle da dobijemo u Inđiji, ali eto, sreća nije bila na našoj strani. Večera smo pokazale da su u pravu ljudi, da mnogo bolje igramo na našem terenu i zahvaljujem se publici što je došla u većem broju nego prethodnih puta i hvala vam svima. Karakterisala je velika energija, vaša želja, borbenost. Nema ovde lakog meča? Nema. Svaka utakmica je jako teška i put je isto težak kad se igra na strani, ali eto, mi se trudimo da pobeđujemo na našem terenu gde smo najjače i nadamo se da ćemo da nastavimo da nižemo pobedu. Ti si se izdvojila golovima, ali je cela ekipa se borila i igrala dobro. Tako, igramo timski iz utakmice u utakmicu sve bolje i ja se nadam još bolje realizaciji i još većem uspehu.